Kada sam došao 2000. godine, posetio sam dečju bolnicu koja je bombardovana na početku bombardovanja i NATO je rekao, nismo pogodili bolnicu, pogodili smo akumulator za struju, dakle kada pogodite transformator, onda se nestaje struja u bolnici i kad nestaje struja u bolnici, nestaje u inkubatorima i onda deca mogu i da umru. Neka i jesu. Ali vidite kako su ciljali taj objekat. Sve što se radilo i što se i dalje radi, u suštini svodi se na genocid. Mi sada pričamo o genocidu u Palestini, ali postoje razne forme genocida.